U galeriji Kulturnog centra Hadži Ruvim u Lajkovcu otvorena je izložba slika Ratibora Vukojičića. Raznovrsnost interesovanja autora izložbe, mnoštvo motiva, narativni tok slike, sve to upućuje na višestruke umetničke pristupe ovog umetnika. Ovo nije prvi put da izlažem u Lajkovcu. Sa Lajkovčanima ja sarađujem već poprilično dugo i zadovoljstvo mi je da dođem ovde, pogotovo ovaj lepi prostor ovde, galerijski. A što se tiče posla kojim se bavim, da kažem, to je ljubav od malih nogu, maltene. I od uvek sam želeo da imam neki kutak gde bi mogao da se bavim slikarstvom. Nešto na neki atelje. Na sreću sad imam atelje. Nije tako bilo od početka? Ne. I eto, u ovim penzionerskim danima to mi je najveće zadovoljstvo, da vam kažem. A što se tiče slika, pa vidite, teme su raznovrsne. Mene interesuje, sve me interesuje, znate. Imate tamo spaljivanje veštica, to je motiv iz srednjeg veka. Maleus malefektarum ili veštići čekić, znate, 5 miliona žena. 5 miliona žena je spaljeno na lomači, koje su proglašene veštica. To sam ja morao da obeležim nekako, znate. I napravio sam tu sliku ovako, u svojoj glavi sam imao viziju kako bi to moglo da izgleda. A ovo su sad neki motivi, što ja znam, ovo je recimo upski motiv, recimo. Imate tu motive recimo iz Praga, iz Budimpešte, iz Uba, iz primorske motive, zlatiborske motive i ne znam sve odakle. Izložba slika Ratibora Vukojičića u galeriji Kulturnog centra Hadži Ruvim u Lajkovcu biće otvorena narednih 10 dana.